Cooler Master je odlučio da proširi ponudu Choix galanterije sa dva miša namenjena vlasnicima notebookova. Trenutno se u ponudi mogu naći dva modela, žični i bežični. CPM01 je žični mišonja koji posjeduje samouvlačeći kabel pa je veoma zgodan za transport. Tu je takođe i USB konektor manjih dimenzija koji ne blokira susedni port. Ovaj optički model je ergonomski dizajniran. Veličinom spada u manje miševe na tržištu, a mogu da ga koriste i levaci. Same specifikacije su sasvim solidne, pa je tako rezolucija 800 dpi, što je sasvim dovoljno za svakodnevni rad. Dužina kabla je 750 mm, što je donekle ograničavajuće. CPM01 dolazi u dve varijante koje se jedino razlikuju u boji maske i skrola. Ako želite više slobode u radu, onda je za vas Choix CWM01 koji posjeduje laserski senzor i mini USB dongle receiver koji je gotovo neprimetan kada se utakne u računar. Njegova rezolucija je nešto bolja, 1200 dpi, što kao posledicu ima brži odziv i veću preciznost bez obzira na podlogu. Domet receivera je 5 metara, a sam dongle se prilikom transporta može ubaciti u ležište koje se nalazi sa donje strane miša, što smanjuje šansu da ga izgubite. Performanse oba miša su solidne, ali kada birate ovakve uređaje, specifikacija nije najbitnija, već lični utisak. A ovi miševi prosto plene na prvi pogled.